samo sam na soji, više nisam ništa. Jeste primetili neku razliku? Pa jesam, u početku je bila baš velika razlika, poznalo se. Na ovom komadu tu kasnije i nije. A gore što sam prsko, ostavio sam za dve mašine, dva prohoda sječice. Tu je bila dosta manja i bljeđa. Eto, znači, prvo, sad, prvo se primijeti razlika u boji. U boji je bila da razlika i bila je manja, nešto je bila manja. Komšina, pa se vidi jeli, koliko je sitnije zrno i manje, ona je bila, manje u mahunama. Bila skroz bolje. Ja ne znam, bila iće u selu takako što je bilo tada. Bila je baš dobra soja. A gore ću ja probati što sam imao, što sam prskao, površću ta dva prohoda. Ostavit ću to pa ću da posebno. Da vidim u kombaj koliko će biti, ko će vagati. Ne mogu pa vagati. To. Istresete ili u prikolicu ili negde pa ćete vidjeti taj jedan prohod. Ili dva, koliko je bilo? Pa dva, imam za dva prohoda. Za kombaj, tako sam ostavio. To nisam uprskao, ovu sam drugu prskao, pa ćemo vidjeti. I bila je manja skroz, ta što nisam prskao, do dve sijačice. Ova je u početku, odmah je, ona je bila imala neke žute fleke, te su fleke nestale, a tamo što nisam poprskao, to fleke su ostale još. Kasnije su i tamo nestale fleke. I onda više to kasnije nas slabo sam i pratiti. Prestali ste pratiti. Da, da. Pa je, ovi rođaci su, ovi što imaju na pumpu, na kuće velika, oni su isto dosta uzeli i zadovoljni su, kažu da je dobro.